Zoran Đorđević, direktor Pošte Srbije, obišao je danas poštu u Paraćinu i razgovarao sa zaposlenima o funkcionisanju usluga i potrebama na lokalu. Tom prilikom najavio njenu modernizaciju i nastavak ulaganja u opremu za rad. Pošta Srbije dosta toga čini i inovativno i novo i mislim da radnici moraju da to znaju da ne bi bilo nekih dezinformacija o tome šta je nama u stvari želja. Pošta Srbije u narednom periodu završava projekte kad je u pitanju digitalizacija i bit će tu mnogo, mnogo novosti. Pogotovo, ja ću samo jednu da izdvojim, a to je da ćemo imati mobilne poštare i dostavljače koje će moći faktički na licu mesta kada dođu i isporuče bilo kakvu pošiljku, pismo ili bilo šta, da onaj ko je dobio faktički može kod njega da plati sve račune. Znači, ako imaju kreditnu karticu ili platnu karticu, moći će kod poštara ili dostavljača da plate sve svoje račune, ne moraju da idu više, da čekaju redove, dobit će fiskalni račun kao potvrdu toga da su platili i na taj način uskratiti vreme koje im je potrebno za tako nešto i uštediti im svoj novac. Đorđević je potom najavio povećanje plata u pošti. Dodao je da će u narednom periodu zaposleni dobiti nova vozila i uniforme. Ovo je jedna od boljih i lepših pošta i svakako mislim da ljudi koji sa pažnjom čine da ova pošta opstane na ovakav način, kažem, dugo godina u Poštu Srbije nije ulagano, a ona izgleda na potpuno jednom zavidnom nivou, govori o tome koliko ovi ljudi koji su zaposleni vole svoju firmu i da se prema njoj ponašaju kao da je njihova. Obzirom da je Pošta Srbije posle niza godina, prošlu godinu završila onako iznenađujuće dobro sa 30 miliona evra dobiti, čiste dobiti, eto mi smo razgovarali sa vladom Republike Srbije da pola od te dobiti svakako uplatimo našoj državi, a druga polovina ode na investicije i na dobit koja bi trebala da bude isplaćena radnicima i na taj način kažemo da Pošta Srbije se menja i da neka mnogo bolja vremena stoje ispred Pošte Srbije. Pošta Srbije je društveno odgovorna kompanija koja, pored toga što radi na tome da unapredi svoje poslovanje, realizuje nove projekte, želi da i u buduće na ovakav način pruža podršku i pomaže našim građanima, zaključuje Đorđević.